Iskreno, ostao sam zatečen sa svom ljubaznošću, sa svim gostoprimstvom koje sam doživio ovdje u Bosni i Hercegovini. Ljudi, hvala vam zaista od srca, svi ste bili toliko divni. Jučer sam najavio spontano, kad sam završio sam svoj posao, najavio sam spontano neko druženje u kafiću Gotiva. Otvarao sam jednu, drugu, treću, četvrtu poruku jer mi je stiglo preko, pa ne znam, možda i, evo, stvarno ne lažem, ali sigurno preko 5000 poruka mi je stiglo i nekako sam išao otvarati jednu za drugom i lagano odgovarati. I vidio sam poruku od Perice, kaže aj dođi na šišu u kafe bar Gotiva, ja kažem ajde, i onda već kad smo išli onda sam napisao ok, tko želi doći se fotkati neka navrati, i u pola sata došlo je vas preko 100. Svaka vam čast, divni ste, lijepo smo razgovarali.